U Aranđelovcu je održana sednica za bezbednost saobraćaja, to su bili predstavnici Republičke agencije, a kao i pri svakom početku školske godine, velika pažnja poklanja se bezbednosti dece, predsednik opštine Bojan Radović. Da, kao što ste rekli, imali smo sednicu Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Aranđelovac, na kome su, pored predstavnika policijske stanice u Aranđelovcu, prisustvovali nama dragi gosti iz Agencije za bezbednost u saobraćaju, to je bio gospodin Branko Stamatović, i mi smo izneli informaciju od rada Saveta, znači prisustvovali su sastanku sa dnevnim redom, da je jedna tačka dnevnog reda bila izneta informacija o radu Saveta za bezbednost u saobraćaju opštine Aranđelovac. I samo da se podsjetim, u prethodnom periodu opština ima izuzetno dobru saradnju, i odnosno mislim da smo puno toga uradili kada je u pitanju Savet za bezbednost. Doneli smo zaista, ja mislim, niz mera koje se tiču poboljšanja bezbednosti u saobraćaju, kako i tih preventivnih, infrastrukturnih i edukativnih. Da vas samo podsjetim na pešačke staze preko 20 km, znači na magistralnim putima, zatim trotoari ka školama, signalizacija, pešački semafori i tako dalje. Znači, i danas zaista mi je drago što ćemo pored tih, kažem, infrastrukturnih radova imati i jednu predstavu koja se tiče edukacije mladih, naših najmlađih sugrađana. Pored svih ovih bezbednostnih mera, infrastrukturnih, mi moramo puno toga da uradimo kada je u pitanju bezbednost naših najmlađih sugrađana, odnosno da ih naučimo kako da se ponašaju u saobraćaju. Naravno, puno toga nam je pomogla i Agencija za bezbednost sa nekim savetodavnim, sa raznim savetima, i mislim da će i podela i predstava koja će biti u Domu omladine, u Dvorani Park, vezano za pažljivka pravila u saobraćaju, za jednu ilustrovanu knjigu, dosta doprinuti da naši najmlađi učesnici u saobraćaju nauče nešto o ponašanju, a ovom prilikom ja apelujem na sve naše sugrađane, na sve učesnike u saobraćaju, da se odgovorno ponašaju kako bismo imali što manje problema i nezgoda. Iz budžeta izdvojite sredstva za trotoare, uskoro i u Bukuljskoj, na Trešnjevićkom putu je urađen, zatim posebno osvetljavate pešačke prelaze. Da, vidim da ste dobro informisani. Nešto što ćemo raditi u narednom periodu, znači nastavak izgradnje pešačkih staza, trotoara. Jedan veliki projekat je Bukuljska ulica, raspisan i završen tender. Imamo određenih tehničkih problema i uskoro će se, ja mislim, realizovati ta investicija. Ono što je jako bitno, da smo za taj projekat imali zahtev, odnosno peticiju, od preko 400 građana. Znači, kolika je važnost tog projekta. Takođe, jedan od važnih projekata koje je donao Savet za bezbednost u saobraćaju, imam priliku, moram da ga pohvalim, da kažem da se tu radi o jako operativnom timu, gde ima puno profesionalaca koji su uključeni, da stručnjaka i da lokalna samouprava jednostavno uradila nešto što mislim da, po čemu smo mi prepoznatljivi kad su u pitanju neke naše institucije, a to je znači jedna autonomija, da je Savet u potpunosti nezavisan i da donosi profesionalne odluke, što možda u nekim opštinama to nije praksa, i ovom prilikom apelamo, pošto mi sarađujemo sa svima i svi smo u nekom tranzitu, da svi tako urade. Naravno, kažem, jedna od mera koja će takođe doprinuti poboljšanju bezbednosti u saobraćaju je osvetljavanje pešačkih staza, pešačkih prelaza, izvinjam se, i za to je raspisan tender, tako da, eto, trudit ćemo se da u narednom periodu uradimo što je moguće više, možda da izradimo i strategiju kad je u pitanju bezbednosti u saobraćaju, ali kažem još jednom, puno smo uradili, ali puno još toga mora da uradimo kako bi bila povećana bezbednost u saobraćaju svih naših sugrađana. Došli smo ispred pešačkog prelaza. Stali smo mirno mesto, tako? Pogledamo, kako smo rekli? Levo, desno, kroz noge, iza leđa. Ne, zaboravio sam, znači, pogledamo levo, desno, opet levo. Upadao se za ovo, sad to je samo pa možete da pređete ulicu. Ajde, polako. Bravo, drugari! Branko Stamatović je načelnik odeljenja za lokalne samouprave u Republičkoj agenciji za bezbednost saobraćaja. Evo, pažljivkova pravila, naravno, oprez je ono što je najneophodnije kako najmlađima, tako svim učesnicima u saobraćaju. U Aranđelovcu se, evo, čuli smo, radi na svim aspektima.
Dobar dan, na prvom mjestu da se zahvalim opštini Aranđelovac, predsjedniku opštine, kao i Savetu za bezbednost saobraćaja na pozivu da danas realizujemo predstavu u Aranđelovcu. Predstava je namenjena svim đacima prvacima u Republici Srbiji. Danas smo u Aranđelovcu sa đacima i Pažljivko, naše zaštitno lice, da kažem dečak koji ima 10 godina, će učiti decu o pravilima ponašanja u saobraćaju, kako se oni kreću kao peša, kako se kreću kao biciklisti i kako se oni kreću kada su u automobilu, odnosno kako se pravilno vezuju u automobilu. To su neke teme koje ćemo obraditi. Želim da pohvalim opštinu Aranđelovac i sam rad saveta. Naime, u sistemu bezbednosti saobraćaja u Republici Srbiji 30% od svake naplaćene kazne se vraća u lokalnu samoupravu. To je budžet kojim Aranđelovac raspolaže od 7 do 9 miliona godišnje otprilike i taj novac treba da se opredeli upravo za unapređenje bezbednosti saobraćaja. Ono što je jako pohvalno jeste da Aranđelovac mnogo više sredstava opredeljuje u taj deo, prvenstveno na infrastrukturu, izgradnjom trotoara i drugih, prenamenom raskrsnica, kao što je rekao predsjednik, osvetljavanjem pešačkih prelaza i tako dalje, a ta sredstva ne predstavljaju kao sredstva saveta i to je što je za svaku pohvalu. Ono što je jako bitno jeste da moramo naprediti sistem bezbednosti saobraćaja. U poslednjih 5 godina u Aranđelovcu smo imali 5 osoba koje su izgubile život u saobraćaju i nezgodama. Oni koji su najugroženiji, to su stariji od 65 godina, sa njima se posebno mora raditi, na poseban način edukovati i skretati pažnju. Oni su jako osjetljiva i nezgodna kategorija vezana za to. 415 osoba je povređeno u saobraćajnim nezgodama u Aranđelovcu za 5 godina. To su neki podaci koji nam govore da postoji problem. Savet i opština ulaže u mere, ulažu napore u rešavanje tih problema, ali jednostavno saobraćaj je takav da se uvek mora unapređivati i uvek dodatno angažovati na ovu temu. Kada šetamo ulicom, kuda idemo? Po trotoaru, tako? Ili je ide, na primjer, ako je ovde trotoar, je li idemo ovako po ivici, ako ovako? Tako, idemo lepo sa desne strane, koje svi normalni, da to gledamo. I, na primjer, kada šetamo, i ako nam je, recimo, jako dosadno, mi možemo da izvadimo ovako mobilni telefon iz džepa i da igramo igricu. Na primjer, što igram, na primjer, ovako Clash Royale, na primjer, i igram ovako, igram, gledamo telefon, Razgovarali smo operativno na sastanku saveta sa predsednikom i sa članovima saveta. U narednom periodu smo se dogovorili da Agencija bezbednost saobraćaja u delu svog projekta sa dečjim autosedištima zakazat ćemo u Aranđelovcu podelu 20 dečjih autosedišta sa obukom. Ovom prilikom pozivam roditelje da se prijave na tu edukaciju koju ćemo koordinirati sa opštinom Aranđelovca. A predsednik je već rekao, na prvom mestu sa decom, edukacija, poligoni, prolazak kroz te životne situacije na jednoj realnoj simulaciji, to su upravo poligoni, edukacije i tako dalje. Pažljivko je dečak koji ima 10 godina, Agencija za bezbednost saobraćaja je njega pokrenula taj projekat 2010. godine. Do sada smo izradili 7 crtanih filmova koji se mogu naći na internetu, koje preporučujemo i u školama, ali i roditeljima da rade sa svojom decom, mogu naći te crtane filmove koji su edukativni i pustiti deci.